paradiso degli dèi. Immaginarti io potrei, come colomba bianca tu, e ti amo. Sei sortilegio, sei magia, la mia più dolce melodia, e che ti adoro, bimba mia, non è strano. Dopo lungo questo tempo, così forte il sentimento, quando sei lontana mi tormento io. Le canzoni degli dèi, così dipingerti vorrei, come regina sei per me delicata, e la passione che ho per te, quando ti guardo penso che la mia bambina resti tu, la mia fata. Predivna slika zaista, izvoli Nina. E, hvala Darko. Evo vidjeli smo ovu fantastičnu reviju naše dizajnerke Marije Šabić. I ovo je pretpostavljam bio jedan od zanimljivijih delova ove večeri, ne samo za muškarce nego i za nas žene, jer imamo i predloge kako da se obučemo da bismo se osjećale glamurozno. Imamo malo problema s ovim papirima, ali da nešto ne propustim. Dakle, kolekcija Marije Šabić pod nazivom Ledene princeze, koja simbolizuje zaštitu planete od globalnog zagrevanja. Složili smo se da je Nina princeza, samo se složimo da je i to model Marije Šabić. Tako je, ja inače rado nosim modele Marije Šabić, to što vidite dovoljnu dužinu imaju, a i lepe su i glamurozne, tako da nisam jedina naravno u tome. Ona je dizajnirala i mnoge haljine za poznate dame naše javne inostrane scene. Pomenuću samo neke od njih. Dakle, Ceca Ražnatović, Jelena Rozga, Katarina Radivojević, Snežana Đurišić, Ana Bekuta, Moje tri, Katarina Živković, Anđelka Prpić i druge. Podugačak je spisak, moraš priznati. A dobro, nego nisi ni ti loš, Darko, ko je tebe obukao? Hvala lepo, hvala i kompaniji Martini Vesto, njihova odela, kao što je potrebno da i devojke odekoračuju sigurno lagano, tako i mi voditelji, pa sa sveg srca zahvaljujem obuci Opačić, oni su jedni od retkih koji još uvek sve prave svojim rukama, dakle rukotvorine koje se pamte u Sava centru i uz Mirkoje 6 ulaze iz Kralja Petra. Hoćemo da pozovemo našu kolegu možda? E, mogo bi doktor da dođe ovdje da nam kaže, doktor Filgud, neka se pojavi na sceni. Dok su naše ledene princeze oko nas, on je bio sa njima na pripremama, u tome su upoznati i ovdje posetioci, a ja upoznajem i gledalce, jesu te vidjeli u ovim filmovima, kako je bilo?
Pa hvala što ste me pozvali. Dobroveče gledalcima svima. Ovako, ja sam ih pripremao i moram da priznam da su slušale savete, ali sam saznao da su krile kolače ispod zelene salate. Je li to istina? Čekajte da vas pita, pogledajte me. Samo klimite glavama. Bilo je malo kolača. Iskreno kažite da ili ne. Ali ništa im se ne vidi. Da. Moramo da priznamo. Ne, moram samo ja da kažem, ja znam možda rešenje ili bar jedno od rešenja, to je Acai Slim, oni su nosili taj preparat pomoću koga mnoge, čak i hollywoodske zvezde održavaju savršenu liniju. Da, to je dobro, ali pravilno, znači istine za fizičke snimove su bitne, a i naravno Acai, a onda su posjećivali su celi tekst centar za oblikovanje tela i zdravo mršavljenje u savremene metode. E, samo da još pomenemo neke prijatelje izbora, kozmetika Afrodite je oficijalna kozmetika naših lepotica, slobodu putovanja, naravno, igra reči malo dale Miss Liberty, koja je uvek tu kada su u pitanju putovanja na posebne destinacije, a ima je tu još prijatelj, ali tako? Da, prijatelj izbora je Plana Tours, lider u oblasti turizma, Vila Panorama, domaćin priprema naših finalistkinja. E, a tu je i nameštaj Numanovića, uz nas je i Hram 032, jedan od vodećih proizvođača PVC stolarije, kako na domaćem, tako i na stranom tržištu. A tu su i medijski sponzori, Color Press grupa sa magazinima, Hello i Stari, Portal Telegraf, da ne zaboravim. Naravno, sve to pod medijskim pokroviteljstvom, televizije Pink, najgledanije privatne televizije na Balkanu. Molim vas jedan aplauz i za kuću koja nas prenosi direktno. Pre nego što ovdje moram samo da prekomentarišem da Nina dobro izgleda, vidjet se da vodi računa i sve. Pa, u svoje savete još ću bolje izgledati za sledeći izbor za misl. Pa, doktore, bit će tu još reći o našoj temi koja je zapravo leitmotiv ovog događaja, zdrava ishrana i zdrav život. A sada pozivam Bokija da nam se pridruži. Evo, Bokije, Bojan Glišić je tu, zdravo tu, mene, pa još da. Jedan put. Ne, samo moramo da pozdravimo, naravno, sve ove ljude koje ste vi već pomenuli, ali tu je Vojislav Žakula koji je izradio nakit, imate priliku da ga vidite, dakle, ovde na našim lepoticama i, naravno, još jedno pominjemo Mariju Šabić. E, sada, Bojane, izvini ako sam te prekinuo, nešto jako važno, a to je, pozvaću uvažene goste iz R&B Koleđa, reč je o Aleksandru Samonigu, da ispred R&B College-a, sponzora glavne nagrade, izađe i dodeli stipendije za sve finalistkinje, dakle za sve učesnice finala ovogodišnjeg izbora. Jednu impozantnu brojku koju ću izreći do sada su devojke koje su učestvovali u izborima za mis dobile ukupno 272 stipendije. Možemo mogućnost da se školuju nagrade, molim se. Ovo je jako bitna stvar, apsolutno. Šta da kažem, I feel good, ja. Meni je jako velika čast da sponzorišemo znanje i lepotu i mislim da je to u tim teškim vremenima najbitnije da učimo, da razvijemo znanje i jako, jako sam ponosan da R&B College je sponsor toga šesta godina i mislim da je baš vredilo. Hvala vam. Hvala vam, hvala mnogo. Dakle, sve devojke koje su večeras u izboru za Miss Srbije 2013. godine dobijaju stipendije za R&B College i hvala na tome, ali pored glavne nagrade R&B College imamo i još jednu stipendiju sasvim novog interdisciplinarnog edukativnog centra Lekart. Lekart je zamišljen kao mesto gde izabrani predavači, dokazani u svom poslu, edukuju polaznike svih u različitim granama umetnosti sa devizom nikad nije kasno da otkriješ sebe, da budeš bolji i svoj. Tako je, dođite da otkrijete sebe. Uz Branislava Lečića, Lenu Kovačević, Milana Gromilića, Anitu Lazić, Irenu Popović, Igora Đorđevića i druge. Najlepša dama Srbije dobit će mogućnost da glumi, peva, pleše, slika, piše i sve to kroz sistem Lekarta u toku jedne godine. Dakle, ne radimo samo na lepoti, jel, nego i na obrazovanju. Ali Lekart je inače toliko nov da ga morate proveriti. Umetnost nije samo lepota, umetnost i leči. A na sajtu lekart.rs možete videti i kako. Ovu stipendiju dobija Misica. Dobro, ja se samo još jedan put zahvaljujem od sveg srca koleđu R&B. Još jedan aplauz, molim vas. Hvala. I našem gostu. Dignite plakete, dignite stipendije visoko vis. To je možda, sem onog stečenog iskustva i svega što ste prošli, zasigurno najvažnija i najvrednija nagrada. Absolutno. E sada, pomenuli smo i glumu, dakle,
jedna od devojaka će imati priliku da glumi i to u novoj seriji Radoša Bajića. Igor Kljajić je predstavnik producentske kuće Kontrast Studio koji će proglasiti devojku koja će glumiti u novoj seriji, kao što je rekao, Radoša Bajića. Igor, izvolite. Neki Igora zovu Kljaja, možda će se pre na to odazvati aplauz i za naravno, naše Igor. Gosta. I to je izazovno. Sad i one tu malo razmišljaju. Možda bih mogao da se oprobam kao glumica. Sad ćemo da imamo dobroveče, Igore. Dobroveče svima. Ovako, kreativni tim producentske kuće Kontrast Studios je nakon profesionalnog castinga i upoznavanja s kandidatkinjama za Miss Srbije 2013. godine zaključio sledeće. Sve kandidatkinje imaju izraženu ličnost i svako od njih se može oprobati u svetu filma, ali ipak po odluci Kontrast Studiosa u okviru filmsko-televizijske produkcije za narednu, znači 2014. godinu, samo jedan od njih će dobiti šansu da debituje na filmu, to jest na televiziji. Njeno ime je Milica Vukliš. Trebali se zvao čevukamo, je, je! No i bit će prilike za to, bit će još neizvestnosti i još nagrada. Milice, čestitamo. Milice, lepa nagrada. Čas. Biće ovo sjajna stvar za, za tebe. E sad, samo pre nego što nastavimo dalje, hvala, možeš Darko da ostaviš ili nije? Hvala, Igor, još jedan. Ja bih u stvari Ninu malo i da oslobodimo, malo ovi reflektori, ova vrućina. Joj, jedva sam čekala da mi to kažete. Ja sam vrućina dolazi, ali ja ne ima. Ajde sa mnom da ti isprkim na svoje mesto. Hvala, Darko, da. Idemo se mi još. Tako je, vidjet ćemo se mi nešto kasnije. Nina će nam se ponovo približiti i pojaviti se ovde na sceni. Kada se, kada dođemo do samog kraja. Bojane, idemo dalje, da, neformalne nagrade. Izvinjavam se, dakle, bliži se trenutak da krenemo sa dodelom neformalnih nagrada. Pozivamo predstavnicu žirija poznatih, dakle, i uspešnog narodnog poslanika SNS, Aleksandru Tomić, profesora doktora ekoloških nauka i menadžmenta, ako se ne varam, i pored toga Danicu Maksimović, naravno, već čuvenu glumicu, da ne treba pričati, možemo da pozdravimo aplauzom, ne znam šta se dešava sa publikom. Moram da nešto kažem, godina sam svedok i učesnik ovih izbora, nisam video da je jedan žiri ovoliko žučno se razmenjivao. Pa nije žučna, ali konstruktivna. Šta ste očekivali? Pomijenite ovu lepotu iza nas, pa to je jako teško, zaista, odlučiti se. Šarm. Pa šarm, pa svaka na svoj način ima, ali morali smo da se složimo i mi, koji sedimo tu, evo, sve ove dame, Vesna, Maja. Dame poznati, naravno, uspešnih žena, apsolutno. Pa to nije baš tako lako. Imali smo težak zadatak. Konstatovali smo da danas Srbija ima lepe, pametne, obrazovane i ekološki svesne dame, a tu reč i taj sud konačni izgovorit će Danica. Ko je Miša? Ajde se, Danice. Ohrabrice neko od ovih devoja. Ne vidim da li imate ime ovde. Ne. Nemamo ime ovde. Ne, nikako. Znamo li se moje? Moje ne znam. Pa vaše. Danice, ko je? Danice, moramo brzo. Zajedno. Ajmo zajedno. Naša odluka je pala da to bude Milica Vukliš. Bravo, Milica Vukliš. Još jedna nagrada. Miss Sharma 2013. godine i pored stipendije RB College-a, dakle, dobija i ovu nagradu. Mislim da možemo da krenemo dalje, da idemo u hodu. E, samo da pitam Danice, da se osvrnemo uz čestitke Milici, bilo je jednoglasno? Pa, skoro da da. Evo znači, sve, skoro evo da, da. I Teca kaže da. Imali smo dosta dileme, zaista. Nećemo sad reći koja je devojka još bila u kombinaciji, ali evo, ona je toliko nekako iznela to što je i obukla i osmehom. Meni žao što se one nisu više smejale, verujte mi. Nekako su previše ozbiljne bile i one su sve mlade, lepe. Ali da li se ovo je stres? Moram da vam kažem, naravno, ovo je apsolutno... Naravno, ali se to isto tako vežba, kako ste vežbali sve ostalo, morali ste i osmeh da vežbate. Da, da je, doktor Feel Good. Da. Popravit ćemo to, apsolutno. Hvala vam mnogo, najlepše. Hvala vam, divni ste bili. Dakle, bila je to Mi Šarma, Bojane, Tanja Čupić i Bojana Nikolić su dodelili lente i ekološki buket, ako ne grešim. A sad, pre nego što proglasimo Miss fotogeničnosti, samo da vam kažem, verovatno ste primetili prirodni ambijent u studiju i na sceni. Njega je dočarao i studiju ukrasio inženjerski tim najvećeg rasadnika biljaka u Srbiji i šire.
reč je o rasadniku Topalović. E da, a sad, jedna stvar koju možda nisu naši gledalci primetili, ali primetit će u svakom slučaju, da buketi koje dobije naše lepotice nisu od cveća, nego su napravljene od organskog voća i povrća, što znači da su jestivi, ali nećemo jesti to sada. Maja Volk, naravno, nema da ćemo potrži. Nema ručkanja da se završi, da. Apsolutno, ali nećemo to jesti sada, nego ćemo jesti to posle možda izbora za uvijek. Cvetne bukete osmislio kreativni tim Lotus plesnog studija. E sad, postavljamo predstavnike žirije novinara Sašu Gajevića i Oliveru Jovićević da proglase mis fotogeničnosti. Molim vas, dođite kod nas ovde na scenu, jer dakle, dodeljujemo sada ove lente, kao što se kaže, neformalne, ali to apsolutno su jako bitne stvari, posebno za naše lepotice koje se probijaju na... A fotogeničnost je nešto što je izuzetno važno, zar ne, Olja? Kako da ne, ali ja prepuštam reč odmah predsedniku žirija. Hoćemo? Pre svega moram da vas sve pozdravim i da kažem da mi je zaista veliko zadovoljstvo što sam ovde ispred Ilustrovane politike, čiji sam odnedavno glavni urednik. Čitajte Ilustrovano, imat ćete šta da pročitate. A što se tiče našeg jednoglasnog, rekao bih, odluke, to je da je mis fotogeničnosti Anđelka Tomašević. Anđelka Tomašević je ovdje na sceni sa nama. Bravo, Anđelka. Svaka vam čast. Dobro, Štolja. Čestitamo, ali nije bilo baš tako jednoglasno. Moram reći. Šta to znači, da? Imamo tu i Mariju i Anju. Bilo je jako, jako teško. Moramo da priznamo, zaista teško, i čini mi se, pratim ovu manifestaciju već godinama, znači već gotovo 10 godina od 18 koliko postoji, a čini mi se da ovakva konkurencija odavno nije bila. Odlično. Samo da pitamo, će biti na naslovnici Ilustrovane? Svakako, i sada ovaj današnji broj Ilustrovane krasi jedna lepa dama, Lena Kovačević, a sigurno će neka od ovih dama ukrasiti jednu od narednih strana, naslovnih strana Ilustrovane politike. Hvala, Olja. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Mislim da možemo da nastavimo dalje da bi učinili ovo večer. Hvala lepo, čestitamo naravno i na ovoj lenti. Sada pozivam moju koleginicu Dušicu Miljuš. Ona je urednik na televiziji Pink World, od skora kanalu koji možete pratiti, jedan aplauz. Dobroveče, Dušice. Nešto je škrta publika, ne znam što se dešava. Dušice, dobroveče. Imamo li neku odluku? Kako ste glasili? Samo da kažem, izvini, Boni, ne ostali smo da rečeni, Dušica će proglasiti lice Pink televizije. Tako je, još nije bilo lako, a onda nas je ova devojka potpuno osvojila svojim pogledom, jer je najvažnije nekako na televiziji da ostvarite taj kontakt sa gledaocima i odluka je pala. Dakle, lice televizije Pink je Marija Milenković. Marija Milenković, lice televizije Pink, za 2013. godinu čestitamo. Da, dok se odlučuje. Samo jedna stvar, što je bitno za lice televizije? Samo onako kratko, u taksativno, dve, tri stvari. Sve ono što je bitno i za sve ostale kategorije ovdje. Šarm i lepota i fotogeničnost i sve zajedno. Pa to je onda, grupisali smo sve za... Pa da, skoro kao mi iz Srbije, kao i ta... Svaka nagrada je vredna i učestvovanje. Također, Marija, čestitamo još jedan put, evo buketa, sve najbolje. Moramo da nastavimo dalje, pozivam Tamaru Draču da nam proglasi lice stara. Tamara? Tamara, izvolite. Dobroveče i vama, dobrodošli. Ovdje na izbor za Miss Srbije. Verujem da jeste i vama bilo teško, ali... Naravno, bilo je jako teško, ali naravno sa svima smo se složili i odabrali smo najlepšu devojku, da to bude Milica Vukliš. Ona će poneti titulu lice stara. Devojka koja će krasiti naslovne strane, dobit će ekskluzivni intervju, svoj prvi veliki intervju. Molim vas aplauz, pa da, ljudi, ovo je jako bitna stvar. Svaka čast, čestitam. Bravo, Milice. Hvala vama, hvala mnogo. I imamo tu još nagrada, evo, reč je o nagradi Miss Turizma Srbije. To će nam reći Marina Milović, vlasnica preduzeća Maja Med, dobitnica Beogradskog pobednika 2013 za doprinos privredi grada Beograda i ambasadorka ženskog preduzetništva. Marina, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Koliko imamo stvari večeras. Kako je? Jeste dobro osjećate ovdje kod nas? Osjećam se sjajno, hvala. Jeste malo vruće,
Nije, sasvim je prijatno. I imamo li pobednicu? Jeste. Pobednica za Miss Turizma je Dena Dimitrijević. Ajmo sad malo više osmeha o kojima je Danica toliko pričala. Sad ne bih da ispadnem posle bitke generala, ali ja sam im govorio da se više smeju tamo iza u backstage-u. Čestitam, našli se, nagrada jedna je već tvoja. Verujem da će Dena sjajno predstavljati Srbiju. Hoće sigurno, hvala vam. Hvala vam. Ajmo, Sale. Nastavljamo dalje. Ajmo, Sale. Saša Jovanović. Ovo će biti opasno, ali zašto će biti opasno? Maznuo crvenkapi korpicu. Ispred portala Telegraf, otkriće nam ko je osvojio najviše internet glasova i postao Miss Interneta Srbije. Dobroveče. Dobroveče, ja sam Vuk, zli Vuk, koji je otacrojem kapici ovde usput nešto. Na svu sreću neću baki dodeliti korpicu, nego njenoj prelepoj unuki. Inače, ja nisam ljubitelj izbora za Miss, jer žensku lepotu nemoguće izmeriti. Žensku lepotu obično bira srce, ne biraju oči i teško da postoji taj muškarac koji može da kaže ko je najlepša među ovim devojkama ovde. Ja sam svoju izabrao odavno, jednu svoju mimu, ali na svu sreću ne biram ja, birali su čitaoci internet portala Telegraf, birali su Miss Interneta, koja će naslediti prošlogodišnju pobednicu Aleksandru Doknić, koja inače kasnije postala i Miss Srbije. Ima veliku obavezu. Ove godine u ponoć, sinoć, se završio izbor i čitaoci Telegrafa su odlučili da je pobednica, da je Miss Interneta i Miss Telegrafa za 2013. beše godina, Anđelka Tomašević. Bravo. Još jedna nagrada za Anđelku. Svaka čast, čestitamo i na ovoj nagradi. Ali to jesu relevantne stvari, jer ovdje zaista bira sama publika i mnogobreni čitaoci. Hvala, Sale. Hvala na učestvovanju. I samo da napomenem da Anđelka dobiješ još jednu neformalnu nagradu. Reč je, postaješ zaštitno lice kompanije C-Cord. Zatim Olivera Šiljegović je lice Afrodite i Ivona Andrić, Tujke Cirih, će dodeliti tu neformalnu nagradu. E sad. Ja samo pitam, malo pre smo videli doktora Feelgooda. Feelgood, gde si izgubio čovek? Feelgoode, gde si tu? Tu si. Ali zašto treba Feelgood? Vreme je da proglasimo top 10. Koverta je tamo, u koverti su imena, pretpostavljam. 10 najlepših. Iako je sve ovo lepo videti, ipak imamo jednu konotaciju i notu takmičarsku. Dakle, dolazimo do 10 najboljih. I tu je i Karolina Botjer, TV voditeljka i model, profesionalni džokej i nosilac titule Miss Bikini of the Universe. Od osnivanja davne 1920. godine pa do danas, opremili smo i uredili mnoge ekskluzivne prostore. Kraljevsku rezidenciju, Patrijaršiju, mnoge ambasade, Skupštinu Srbije, Narodnu banku, Skupštinu grada, ali i mnoge kuće i stanove naših građana. Godine prolaze i mnogo toga se promenilo, ali naš stilski nameštaj još uvek je tu. Stilski nameštaj Đorđević, vaš zalog za budućnost. Nezaboravni novogodišnji aranžmani: Moskva, Sankt Peterburg, Barcelona, Pariz, Rimini, Rim, Venecija, Beč, Budimpešta, Prag i Istanbul. Uživajte u čarima zime, Bansko, Borovec i Pamporovo. Uvek sa vama vaša Plana Tours. Poslovnice u Beogradu, Novom Beogradu i Velikoj Plani. www.planatours.rs. Otkriću vam tajnu moje vitke linije. Asai Slim. Da i vaše telo bude fit. Asai Slim. Svetski hit. U prirodi se prepliću energije sunca, života i vode. Tu snagu prirode sadrži negalica Natural Lift sa posebnim efektom liftinga u jednom satu, na prirodan način. Kozmetika Afrodita. Hram 032, jedan od lidera u proizvodnji PVC stolarije kako na domaćem, tako i na stranom tržištu, u skladu sa savremenim svetskim normama i standardima. Kvalitet i povoljne cene su odlika ovog preduzeća. Hram 032.
fabrika nameštaja Numanović u krugu evropskih lidera u proizvodnji nameštaja. Možete nas pronaći u svim bolje opremljenim salonima nameštaja širom Srbije. Tepisi, zavese, draperije, garnišne za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje, antre, stara pasova. Centar za estetsku medicinu Celulite Expert 1 je od najboljih i najsavremenijih u zemlji, uz odabir najkvalitetnijih preparata za negu lica i tela, kao i terapije na tehnološki usavršenim aparatima, a uz visoko stručno osoblje centra, klijentima se garantuju brzi i trajni rezultati u procesu umršavljanja, oblikovanja tela i usporavanju starenja. Celulite Expert Gajeva 10 do 12 011 240 4545. Megal Bujanovac, najveći proizvođač trajno žarećih standard MVS kotlova za centralno grejanje za kuće i manje industrijske objekte na ugalj, drva i pelet. Hit u svetu. Nije šala, najkvalitetnije iz Megala. Hram 032, jedan od lidera u proizvodnji PVC stolarije kako na domaćem, tako i na stranom tržištu u skladu sa savremenim svetskim normama i standardima. Kvalitet i povoljne cene su odlika ovog preduzeća. Hram 032. Za preko 50 godina, od kad je Babor nastao, uneli smo revoluciju u svet kozmetike i nastavit ćemo da ulažemo svu svoju energiju u razvoj pametne nege kože. Potražite naše proizvode u svojim omiljenim kozmetičkim salonima. Babor, inteligentna lepota. Klinika Opal pruža usluge kako iz oblasti anti-aging medicine, tako i iz domena estetske hirurgije, anti-age tretmani, kozmetički tretmani, oblikovanje tela, hirurgija lica i tela, ordinacija za plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju. Opal, Bulevar Kralja Aleksandra 280, Beograd. Na svega 12 minuta od centra Beograda, okružena zelenilom sa ekskluzivnim pogledom na Vidikovcu, nalazi se Vila Panorama. Sa moderno opremljenim sobama, restoranom sa letnjom baštom, konferencijskom i salom za proslave, idealan je izbor za sve poslovne ljude, vikend turiste, individualne i grupne posete. Visok kvalitet i ekonomične cene, pravo rešenje za vaš budžet. Vila Panorama. Miss Liberty Travel vas vodi u sve svetske i evropske metropole: Berlin, Pariz, Barcelona, Prag, Rim, Istanbul. Svaki vikend shopping u Beču. Iskoristite First Mini cene za novogodišnje aranžmane. Krenite sa nama na nezaboravna putovanja. Miss Liberty Travel, Beogradska 34/2, Beograd 011 243 6789 i 630 1180. Miss Liberty. Zdrave korake. Novo, potpuno prirodna pasta za zube. Zeobum, na bazi zeolita. Zeobum. Gledalci, na kratko smo iznenada da prekinuli program zato što nam reklame imaju prednost. Da vas podsjetim još jedan put, stigli smo do 10 najlepših. Sa nama su Karolina Butier i Žarko Stojanović. O Karolini smo dosta toga čuli, a Žarko će nam upotpuniti tu priču. Reće nam nešto kratko o našoj gošći i upiteće nešto na francuskom, naravno. Kako je generalno u Beogradu, kako se osjeća, kako je lepo u Šimanovcima? Comment tu ressens la ville de Belgrade? Est-ce que ça te plaît? Comment tu te sens dans ce studio? J'adore vraiment Belgrade, c'est une très belle ville et je suis très heureuse d'être ici. Volim mnogo Beograda, to je prelepi grad i presrećan sam što sam ovdje s vama. Žarko,
a i zaista naša gošća je prelepa, ali verujem da imate neko iznenađenje za nas, jer mi moramo da proglasimo i top 10 devojaka koje ulaze u samo finale. Iznenađenje je ovde, čini mi se kod Filguda. Da, već sam mu dao papir. A jesi? Eto, dobro, onda to uredi. Meni je pripala ta čast. Čekajte polako. Ajde. Prvo da kažem, devojka koja ulazi u top 10 oratorstvu, koja je pobedila, pobedila je, ona ulazi u top 10, a moramo posebno da je ovako. I Jovana Maksimović! Jovana Maksimović! To je top 10! Prva devojka koja ulazi u top 10 najljepših devojaka izbora za Miss Srbije 2013. godine. Sada vidimo, sve su zaslužili da uđu u top 10, ali žiri je izabrao sledeće devojke. Anđelku Tomašević! Izvoli, Anđelka. Sad će se aplauzi pojačavati sve više i više. Dakle, i Anđelka je u najlepših 10. Hajmo dalje. Ivana Vidić! Dobro, Ivana Vidić je još jedna devojka koja ulazi među 10 najlepših devojaka. Od njih neka će biti i predstavljati nas u svetu na izboru za Miss Sveta i Miss Universe. Četvrta devojka je... Šta mislite, koja? Ne mislimo, slušamo. Dobro. Slušamo. Evo, evo. Olivera Šiljegović. Olivera, se nada? Jes. Svaka čast, to je. Pobjednik, treba da se bori. E, peta devojka je... Ne znam da ti... Arnela... Da voliš taj dramski zaplet, ali daj da vidimo malo, evo, pet najboljih. Idemo dalje. Šesta devojka je Dejana Dimitrijević. Dejana, čestitamo i tebi. Bravo, Dejana. Sedma devojka je Nevena Milanović. Bravo, Nevena. Jesi ti nadala, kaži mi? Ja sam. Sve su se nadale, dobro je. Bravo. Osma devojka je Milica Vukliš. Hajde, ovaj pozdrav s osmom Vuke. Marija Milenković je deveta devojka. I još samo jedna devojka ulazi u top 10 najlepših za 2013. godinu. I deseta devojka koja ulazi je Aleksandra Škopljak. Ovo su 10 najlepših devojaka 2013. godine. E sad mogu da vam zamolim da krenete sa mnom ovde upravo, probijamo se ovde. E sad, ovo su... Mogli bi voljeli da pitamo Karolinu šta ona misli o devojkama. Upravo to, dakle, šta može da preporuči devojkama koje će biti, nekoj od njih koje će biti možda na Miss Universe, Miss Europe, Miss International ili na bilo kom takmičenju, da li ima bilo koju stvar koju može da preporuči njima i da savjetuje? Qu'est-ce que tu conseillerais à la gagnante pour sa vie future en tant que Miss Serbie et peut-être Miss Univers et par la suite? Je lui conseille tout d'abord d'aimer ce qu'elle fait et de prendre soin d'elle surtout. Preporučujem, jest tako kaže, da voli samu sebe i da voli to što radi i da u tom smislu kad sebe voli sve će biti lakše. Hvala, odlično savjet. Veliko hvala. Hvala vam što ste ulepšali našu manifestaciju. Hvala tebi, Žarko. Žarko je poneo lentu velikog vrata, pobedio je, čestitamo i tebi, hvala, a jedan veliki aplauz za 10 najlepših devojaka finalnog izbora za Miss Srbije 2013. I sada jedna neobičnost, još jedna veličina, još jedan sjajan čovek, još jedan profesor u pitanju je profesor Miladin Ševrlić, jedan od najvećih stručnjaka za agrar, veliki borac protiv genetski modifikovane hrane, bit će pred sudom lepote. Naime, uz aplauze za profesora.